Ono što je pobudilo pažnju medija jeste zabranjeni srpski marš zakazan za 7. oktobar u Novom Sadu. Naime, oni koji su protestovali zbog ovoga rekli su da je neonacistička grupa organizovala marš s namerom da proslavi Himmlerov rođendan. Oni su odgovorili, dakle, organizatori ovog skupa, da ne slave ni Himmlerov rođendan, ni rođendan švedskog kralja Gustafa koji je rođen takođe 7. oktobra. Druga strana, dakle oni koji su bili protiv ovog marša su se mogli gotovo svakodnevno vidjeti i čuti u medijima. Oni koji nisu mogli o tome da govore su večeras naši gosti. Goran Davidović. Dobroveče, dobro nam došli. Ja rekoh, ovo je ekskluzivitet utoliko što niste do sada imali prilike da govorite za beogradske medije. Ne, uglavnom za lokalne novosadske, ako izuzmemo štampare, naravno. Da. Recite mi, Gorane, da li ste vi zaista neonacista? Da li baštinite Hitlerovu ideologiju? Pa ja volim da koristim termine onako dosta precizno i onda to neonacista mi uvek, nekad mi je bilo smešno, sad mi više nije smešno zato što je to postalo onako uobičajeno se stavlja uz moje ime. Svako ko se zalaže za nacionalnu slobodu i socijalnu pravdu rizikuje da mu se prilepi etiketa. Etiketa koja diskredituje. Znači, a ta terminologija, ljudi koji koriste terminologiju fašista, neonacista u dnevno-političke svrhe, u stvari taj termin su izlizali i taj termin više ne znači ono što bi trebao da znači. Tako da to je moj komentar i ne bih da... Dobro, ali kad vidim na medijima, kad govore o vama, obično su tu snimci kukastih krstovi, pa štampa. Je li to vaše ili je to deo fotomontaže? Imali smo prilike u istražnom postupku kad je onaj divni istražni sudija onako poređao zaplenjeni materijal da vidimo knjige sa svastikama, šta ti ja znam, legalne knjige koje su antifašističke, koje su zaplenjene samo da bi se tobože prikazalo kako to su, eto, da bi kod nekih manje obrazovanih gledalaca to pobudilo kao evo svastike. Znači mogli su staviti udžbenik iz istorije i reći evo svastika, evo Hitlerova slika i koje kakve stvari. Ali ja bih se više vratio na ove aktualne događaje gde se nama uskraćuju ustavna prava, ljudska prava. Ja sam navikao na to, ali ja sad moram i zbog drugih, i zbog sebe, i zbog svoje dece da nastavim da javnosti kazujem da Srbija više ne pripada srpskom narodu. Pre toga moram samo još jednu stvar da raščistim odmah na početku. To nadimak Firer. Da. To je, mislim, kako je došlo od toga? Ko vam je dao taj nadimak? Vi? Taj nadimak se prvi put pojavio u propagandne svrhe u građanskom listu, novosadskom, i onda su poluobrazovani idioti, novinari, propagandisti nastavili da koriste taj izmišljeni medijski nadimak. Ja sam tužio tek kasnije, pošto, bože moj, bio sam u zatvoru, nisam mogao iz zatvora. Bio sam u istražnom postupku i u pritvoru posebno drugih nekih krenuto suđenja. Ja sam tek kasnije tužio po privatnoj parnici, jer je za krivično bilo kasno, za demantije bilo kasno. Ja sam tužio po privatnoj parnici, to je sad počeo postupak za naknadu nematerijalne štete. Znači, to je moja dužnost. Ne zbog sebe, jer ljudi koji me znaju, znaju to budalaštine. Ali čisto da se to ne bi ponavljalo drugima. Da. Sad, ajmo da krenemo od... Znači, protiv urednika građanskog lista, koji je prvi objavio. I onda su to novinari po nekoj inerciji preuzeli? Pa preuzeli su, kad sam devantao u medijima, neki su prestali, pa im je bilo to jako interesantno. Ja razumijem da im je potreba, imaju potrebu za nekim takvim morbidnim, kako oni to nazivaju već. Novinari vole malo tu... Mistifikacije. Ne samo to, nego ta žuta štampa i dalje koristi to i propagandisti. Ozbiljni novinari to više ne koriste, znaju. Ja sam dao dosta intervjua za štampane. Da, ja sam čitala u Telegrafu, u Pravdi. Bilo je, da. Recite mi... Svugde moram to da pomenem, svima je to nešto jako interesantno. Meni je to ovako mučno da govorim o tome. Recite mi, sad se vraćamo na priču o maršu.
pa ćemo onda nekako doći do te čuvene tribine na Filozofskom fakultetu u Novom Sadu, što je bio razlog vašeg hapšenja. Gde nastaje problem sa maršom, dakle, marš se zove ovako, Srpski marš, marš za jedinstvo Srbije. Marš za jedinstvo Srbije, to je... Koji je zabranjen. To je naziv. Da, zabranjen je u noći 25. ili 25. 26. To je bio je 25. ali noć su mi doneli rješenje, tako da je zabranjen, što naravno ne znači će mi odustati. Ako je zabranjen marš tom trasom, ja ću prijaviti skup na drugom mjestu. Isti dan, u isto vreme. Gde nastaju problemi? Pa problemi nastaju kada netačne informacije postanu dogma. Tu nastaju problemi, onda ne možete vi, ako nemate mogućnosti da u medijima neke stvari demantujete, eto problema. Ali baš zato ja ne mislim da odustajem, da se povlačim pred bitangama, znam da sam slabiji. Ja i moji prijatelji, svi smo iz siromašnih porodica, radnici, neki su završili fakultet, neki ne, neki imaju decu, neki nemaju, ali ne mislimo da odustanemo. Znamo da smo hapšeni ispod kidnapovanja, recimo iz policijske stanice, to ne znam koliko, dosta ljudi to zna, ja sam to već govorio i to se zna, smo kidnapovani zarad propagande, znači da bi pokazali kako oni nas tobože hapse. Oni su nas već uhapšene izvukli iz policijske stanice, oni su nas tako šetali, to jest vozili do druge policijske stanice. Tako da je bilo tu svega i svačega. Mislim da će se sudovi i mediji i mnogi drugi ljudi baviti nama duže vremena, što naravno nama nikom nije cilj. Mi bi da se ovaj košmar završi, ali što se kaže iz afere u aferu, tako da sve će doći na svoje. Ja nisam, recimo, ono što obožavaju da napišu u novinama i da kažu u nekim medijima kako sam ja osuđeni pripadnik tobože neonacističke organizacije, ja nisam osuđen. Ja sam nepravosnažno osuđen i ta presuda bi trebala da padne na Vrhovnom sudu. Također, ovo što je bilo sa Dinkom Gruhonjićem, jedan montiran proces, ja sam izašao sa suđenja, zato što nije bilo smisla da boravim. Zašto mislite da je montiran? To je novinar koji je vas tužio. Da, dobio je 500.000 dinara, također nije pravosnažna presuda, ja sam se žalio. Tad mi je uskraćena ćirilica, na primjer. U mojoj rođenoj zemlji, u srpskom Novom Sadu, u srpskoj Vojvodini je uskraćena ćirilica, znači koja je zvanično pismo po Ustavu. Nisam to ja izmislio. Ajde ako piše Ustav, ajde se držimo Ustava. Ako ćemo se igramo, onda se igramo po pravilima društva i ajde vidimo da li postoji civilizovano pravosuđe u ovoj zemlji. Ako ne postoji civilizovano pravosuđe, znači ja ću probati da poštujem zakon, znači žalim se, tužim, želim da učestvujem u javnom životu, baš zbog toga. Ja posećujem mnoge manifestacije na koje me pozivaju, ne idem naravno nepozvan. Ova je bila posljednja na kojoj sam bio nepozvan, da, ali to ću objasniti posle. Tako da ja ne želim da se povlačim baš zbog toga da bitangama pokažem da, iako su jači, nisu pobedili. Nisu me osudili još.